Dobar dan i dobrodošli. Hajmo da i danas ljubav može. Dobrodošli, dragi moji učenici i svi vi koji ćete pogledati ove video. Dobrodošli, dragi roditelji. Ja znam da će ova tema i vas zanimati. I nedavno je ispod mog videa kako napisati sastav, odličan sastav. Vi znate da je taj video poprimio onako baš dosta vaših simpatija i veliki broj lajkova, ako je to uopšte i mera uspeha. I neko ispod videa prokomentarisao: imam danas pismeni i bojim se. I zato je tema današnjeg videa kako pobediti strah, odnosno kako da prevaziđemo strah od ispita, od kontrolnog zadatka, od pismenog, sve jedno, da li ste student, da li ste đaci, da li se pripremate za kontrolni, pismeni ili ispit. I ovo je jedna od tema o kojoj nismo zaista pričali kada smo bili u školi i o tome su nam zaista onako malo govorili. I zaista ovako od srca želim da vam prenesem ono što je meni pomoglo i ono što mislim da će i vama pomoći. Jer u doba kada sam ja studirala ili kada sam išla u srednju školu, nama to niko o tome nije pričao, da treba se oslobodimo straha. Ali to ću pričati u jednom drugom videu, ali kako sam ja sebi pomogla da taj strah prevaziđem i u ostalom kako i danas kada neki ispit polažem, a uvek nešto učim, kako i danas se neću reći pobeđujem strah jer to onda izgleda da se sa tim borim, ali kako strah prevazilazim. I nekada to može da bude teško, ali hajde da i tu težinu prevaziđemo, hajde da pomognemo sebi da budemo bolji i da postanemo bolji studenti i bolji đaci, da budemo sigurniji u sebe. Ja sam ovdje napisala jednu kratku molitvu. To je molitva za pobedu straha od ispita ili kontrolnog zadatka ili pismenog zadatka, apsolutno sve jedno. I ovo što ću ja sada pročitati, vi možete ovo zabeležiti i vi možete ovim da se rukovodite. Ali ono što je jako važno jeste da pokušate sami sebi da sastavite rečenice koje će vas da hrabre. Zašto je ova molitva meni važna? Ova molitva je meni važna jer sam i ja pisala iz svog srca, jer je nastala iz moje duše. Važna je jer se ja putem ove molitve obraćam Bogu i važna je jer znam da imam njegovu podršku i samim tim znam da nisam sama, a nekako kada znate da niste sami, onda lako prevaziđete i ono što vas tišti. I želim da vam kažem još nešto što je jako, jako važno. Nemojte slušati pa čak ni mene. Ako vam se ovo ne dopada, nađite načina da sami prevaziđete strah. Ali ovaj video snimam da vam evo pomognem da znate da niste sami, da ako ne znate koji je način da se strah prevaziđe, odnosno kako da prevaziđem strah, ja vam nudim ovo. Ali opet kažem, ako vam se ovo ne dopada, pronađite neke rečenice koje će vas da hrabre i pronađite nešto što će vama u trenucima kada vas strah potpuno obuzme, a to znaju da budu jako teške trenuci, nešto što će vas, ne mogu kažem podići, ali u najboljem slučaju podići, ali ajde da krenemo od toga da može barem malo da vam pomogne, da vam bude barem malo bolje. Eto, tako sam ja sebi nekako razgraničila i kažem, uvek pred ispite sam imala sam tremu naravno i imala sam strah, daleko od toga da nisam, ali kako sam ja sebe hrabrila, to je sad već druga tema. I evo, jedan od načina koji je meni pomogao da budem bolja, odnosno da pomognem sebi, jer znate kako, strah može da se manifestuje i na fizičkom nivou, a to je ta, da kažemo, najteža možda faza do koje ne daj Bože da dođete i da vas toliko obuzme. I znam da je teško da nekada ga prevaziđete i znam da je teško da se sa njim suočite. Nekada je teško, dragi moji, da priznamo da uopšte imamo strah. Nekome je i to teško. Jednostavno, neće da priznam da se nečega boji. Jako je hrabro što je ovaj momak ispod videa onako javno prokomentarisao i rekao: imam pismeni i bojim se. Ali evo, šta možemo da uradimo u ovim trenucima? I ova molitva neka bude samo jedan podstrek da budete bolji i samo jedan podstrek da nađete načina. Ako je to ova molitva, u redu, prepišite
i ponavljajte kad god imate ispit ili jednostavno čitajte. Ja nekada, ovu molitvu sam jutros napisala kada sam razmišljala koje bi to rečenice bile kojima bih ja žela vas da ohrabrim, ali ja nekada samo zaklopim oči i pomislim i kažem Bože pomozi mi i onda reči teku iz mene. Znači ne mora to da bude nešto što je napisano i unapred određeno, ali evo šta sam ja za vas jutros zapisala. Molitva za pobedu straha od ispita. Dragi Bože, uradila sam sve što je bilo u moje moći. Uči mi dalje kako učiti, a ne osjećati strah od ispita. Molim te da mi pomogneš i pokažeš put uspeha i radosti. Ja zaslužujem da i ovaj ispit položim. Vidim sebe kao uspešnog studenta koji sa lakoćom polaže sve ispite. Ali ponekad ovu sliku zamuti strah, pa te molim da u moj život doneseš više vere koja će razbistriti ovu sliku i vratiti je svetlost. Molim te da tvoja ruka vodi moju dok zajedno otvaramo vrata uspeha. Dragi Bože, hvala ti na svemu što već sada imam. Hvala ti što čuješ moj glas. Tvoja Gordana. Ili vi možete dole napisati i vaše ime. Evo, to je nešto što meni pomaže i u trenucima kada vas zaista strah obuzme, kada ne znate kuda ćete i kada možda taj strah ne možete ni da podelite sa nekim ko je vama blizak. Nadam se da će ova molitva i ove reči, i ovo možete pročitati bukvalno i 10 minuta pred ispit, da će vam pomoći da shvatite koliko imate energije u sebi, da shvatite koliko je strah jedna kategorija koja se može prevazići, da shvatite koliko nekada strah može da bude umišljen, da shvatite, zaista od srca vam želim da shvatite da je ono što je veće od straha, to je vaše znanje. I ono što je veće od straha jeste želja da uspete i ono što je veće od straha, apsolutno sam sigurna, jeste ona božanska iskra koju imate u sebi koja može apsolutno sve da prevaziđe i da vas usmeri na putu uspeha i sreće. Od srca vam želim sreću i od srca vam želim da pronađete načine koji će vas da hrabre i koji će da vam vrate samopouzdanje i veru u sebe. Ljubim vas mnogo i želim vam da ljubav uvek može. Ako vam se ovaj video dopao, naravno podelite ga sa nekim od vaših prijatelja ili sa vašim kolegama, studentima ili đacima. Ljubim vas mnogo i vidimo se u narednom videu. Prijatno!